I am. I dobro nas ima, ja sam Oro i kao što ste već vidjeli, danas igramo Serious Sam. Dakle, nova igrica na našem kanalu. Za neke ne znaju, ovo je jedna stara, ali jako dobra igrica. Inače, kao što vidite, Crow Team je radi, znači, hrvatska igrica. Ali dobra je, tako da, evo, idemo. Single player, new game. Znači, ja sam ovo već prije igrao, naravno. Znači, ova igra uopće ne zahtjeva nikakvu onu preveliku grafiku i to sve. Znači, može se igrati na gotovo svim današnjim kompjuterima. Moglo se i na mom starom kompjuteru, to jest igrao sam tamo na njemu. Ovdje idemo na easy, recimo, pošto ja inače ne volim igre sa pucačinom. A za neke ne znaju, ovo je takva igra. Okej, sad je onaj dio. Evo nas. Znači, mislim da ne moram ništa previše objašnjavati za one koji duže igraju igrice. Mislim da znaju koja je ovo igra. Točno o čem se radi. E sad, unaprijed da vam velim, ja sam stvarno užasan u ovoj igri. Da. I zašto snimam opet sa ovim mikrofonom? Zato što... u ovoj igri nikad ne znate kako će biti glasnoća. A na onim slušalicama ne mogu čuti kakva je glasnoća igre. A ovdje ono malo je glasno, malo je tiho, tako da se ne može namjestiti. A sad čujem i igru i sebe. Jer snimam preko miksete, tako da. Serious Sam ćemo snimati sa ovim mikrofonom. Uglavnom, ako što vidite, znači cilj igre je, za one koji ne znaju, a većina zna, ubit čudovišta. To je to, jedini cilj. Znači, ova je igra dosta stara, tako da ova grafika je za to vrijeme kad je izašla igra stvarno bila odlična. Okej, e sad... znao sam. Znači, igrao sam sve ovo 100 puta već. Ali evo, inače za one kaj možda će pitat, download link, nemam ga, jer imam original. Volim imati originalne igrice. Znači ovo imamo čisti original, znači nisam ja kupio, nego imamo još mi tata kupio. Tako da ono, imamo original. E sad, ako se ja ne varam, tu negdje ima ulaz. Dobro, to je to. Ovdje dole recimo. Okej. Ovdje se ne sjećam se ovoga. Aha. Okej. Wow. Ej. Ajde, otvari se. Samo vam hoću pokazati jedan dio. Di izlaze. Sad ćete vidjeti. Samo da ga nađem. Možda... Ovo je puškice nove. A, sad imamo... Znači imate nož. Jedan pištolj i dva pištolja. E sad... Nisam uopće skužio. Čuo sam zvuk, ali... ne slažem se toliko na zvuk. Pogotovo dok snimam. Jer čujem samog sebe. To mi je tako dobro. O, vidi, kakva je tekstura neba. Toliko moj Floki kad je ljut. Okej. Sad evo, malo smo uveli jedan novi serijal na naš kanal. Opa, malo promjena za kanal. Ha? Šta smo sad dobili? Okej. Treba si napuniti pištolje. Na alt. Čujete ih jednostavno. Opa. Tamo si. Znači trebate se stalno micat. Vidite vi kakva je to grafika. To je danas ništa. Ali za to vrijeme to je bilo stvarno odlična grafika. Možete igrati i u multiplayeru. Što ja često radim, jer je zanimljivije.
Sradio sam, do nedavno, do kad nisam dobio novi kompjuter, ja sam se tek sad sjetio instalirat na ovaj kompjuter. Sirius M. Ali, opa, ne treba vam ništa posebno što se tiče grafike i to. Ja vem, mogao sam pokrenuti na starom kompjuteru, tako da, ono. Sad sam dobili pušku. Da, sad se pojave ove čudovišta. Ali ja jednostavno više volim koristiti pištolje zato kaj su brži. Puno brže možete ispaljivati metke. Pa. I da, već sam vam rekao na početku, ne idu mi ove igre sa pištoljima i tim puškama. Ali jednostavno ova igra mi se sviđa, pa eto. O ne! Ej! Ovog treba ubiti sa ovim. Ne. Ovim. Nije dobro mijenjati puške usred borbe, ali ja to i dalje radim. Okej. Okay. Ništa. Dobro. Vidite kako tu ovo sjeće kao u sjenu. I evo, završili smo prvi nivo. Znači, eto, to je super. Ali ovo nije kraj ove epizode, zato što stvarno bila vrlo prekratka. I tako da, evo nas na drugom nivou. I konačno idemo u prirodu. Dakle, kad završimo ovaj nivo, to će biti to za ovu epizodu. A ovaj nivo je dugačak, ja mislim. Koliko se sjećam? Ne znam, davno sam igrao. Joj, ne mrzim ove, kaj ti... Okej. Okay. Okej. Oj. Ej. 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 Znači ovi ti se, ovi se sami unište. Eksplodiraju. Kad dođu do tebe. Ali ti je zato. Treba stalno hodat. To je problem. U ovoj igri. Gdje, daj! Nemoj. Ovo zvuči kao helikopter. Helikopter. Okej. Okay. I ovo, taman kad mislite da je kraj nivoa, nije. Nego nivo tek počinje. To mi se jako sviđa kod ove igre. Nikad ne znaš kad je kraj. Sam na jednom piše kraj nivoa. I onda znaš da je kraj. Ona si pomaknut facecam. Pardoniram, okej. Okay. Hvala. Hvala, brata. Baš ste ljubazni. Okej. Okay. Idemo prvo dolje. Ja mislim da tu nema ništa. Da, samo se ovo tu pokupi. Okej. Okay. Aj, u redu. O ne. Mrš. Eto ti ga na. Sam I am. Njoj. Okej. Okay. I sad će se... Evo. Aj. Ti. I sad će se ovo spustit koliko ja znam. Evo ga. Spustilo se je. Si. Oj! To inače onaj... Kako se zove? Sad je kugla, ali inače je to... Bik? Ne znam, ne sjećam se. Stvarno se ne sjećam. Biće. Uglavnom nešto tako je. Protiv njega je... Za ovo koristim pištolje, zato kaj se jednostavno puno brži. Okej, okay, vidite. Ali ovaj nivo nije gotov jer, pogodite što, izlaze ovi čudaci koji mi također moramo ubiti.
Ne. Nećeš. E, nećeš. Pa nećeš. Pa nećeš. Alt. Ne znate kaj, probat ćemo, nikad nisam, ali probat ćemo sa nožem. Wow. No, pa dobro je s nožem ih ubijat. Di si? Da mi se tak glasat. One. Ovo ne zvuči dobro, ovo ne zvuči dobro. One. Oj. Na, pa kud? Mislim da je sad vrijeme da uzmemo ovo. Health, okej, okay. Super. Još samo živcira ovo što je tako brz miš, čekaj da smanjim DPI nas, okej. Uuuuhuhuhu, koliko metaka. Vidite koliko metaka ovo ispaljuje. Vidite to. Zato vam si troše meci na tome, no nema veze, evo sad smo ih napunili do kraja. Uvijek imate metka, no tako da. Pištolje u ruke. Mrtav. Vidite kako to brzo ide. Di si? Evo moram se počeškat na moj. Evo sam se počeškat. U mikrofon. Malo metaka. Okay. I sad što je tu vidjeti onog bika. To nije taj bik. Sad će doći. Tamo. Šta je? Šta želiš? Šta hoćeš? Šta ti je? Okej. Okay. Frang! Super su mi zvukovi. Sad će se vidjeti. Sad će dikobraz. Ne diko. Bik. Tako izgleda kao da stojite u mjestu kad gledate u nebo, sam se ovo kopno miče. Kad tu smo izašli? Ne. Jel tu trebamo ući? Šta je? A gdje ste? Okej. Okay. Okej, okay, dobro. Vidite ovo sunce. I ona brda iza. Okej, okay. Šta sad? Imamo nešto da pokupim. Uj, e, o, vidite ga, vidite ga. Vidite ga. To je taj. U biti nije. Ali tu na ovom nivou je baš je bik. Eno ga, eno ga, eno ga, eno ga, bik. Bik, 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 bik. Ne, šta mi se dešava? Ubi ga, ubi ga. Njega je dosta teško ubiti. Ej. Tako. O, vidi koliko ih. Isuse. Ovog prvo. Bika, bika, bik. Bik. Bik mrtav. Ove ćemo s pištoljima poubijat. Svoj gotovo je brzo. Okej. Okay. Ja ne čuju se one vrane. Evo nas. I završili smo ovaj nivo, tako da ljudi, to je to za ovu epizodu. Ako vam se sviđa, like i sub. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Opa. Imamo tu još neki kratki video. Tako da pogledajmo to. Šta smo to našli? Opet će za uho. Okej, šta si našao? Saznat ćemo u sljedećem nivou, to jest u sljedećoj epizodi, tako da, to je to.